Mi smo imali ideju da napravimo publikaciju koja neće biti samo istorijsko štivo, koja neće biti suvoparno u smislu da je sad čitaju ljudi koji su involvirani u tematiku pa mogu da je razumiju, već je u pitanju štivo koje bi trebalo da bude prijemčivo nekoj široj publici i da bude razumljivo. Tako da smo se trudili da u tom smislu tekst relaksiramo, da to bude jedna priča koja zaista može da se prati od početka do kraja. A ovo što ste pitali vezano za podatke, knjiga ima naučni aparat, odnosno postoje izvori. Nije pisana, što bi rekli, na osnovu usmenog predanja ili na osnovu rekla kazala, već su to zaista autentični podaci koji mogu da se provere u svakom trenutku i s te strane smo se bazirali na zaista čvrstoj osnovi koja ne može da se ospori, ali, na primjer, kroz tu statistiku koja je prilično suvoparna, pokušali smo da malo čitamo između redova i da zaključujemo o kontekstu u kome se sve to dešavalo, o perspektivama od tog određenog trenutka kada se sve to dešavalo i tako dalje, tako da smo na neki način popunjavali te praznine. Najveći, nažalost, problem je bio izazov što se tiče fotografija. Iako je Kačkavalj brend koji skoro 2 veka egzistira na ovim prostorima, možemo da kažemo da imamo svega 20-ak nekih fotografija vrlo loše kvaliteta koje pokrivaju period do Drugog svetskog rata. Posle Drugog svetskog rata je priča malo bolja, tako da u tom smislu smo se trudili da izvučemo maksimum od onoga što od građe postoji i knjiga je prilično ilustrovana, ima skoro 100-tinak ilustracija, a tekst je smešten na skoro 120 strana, tako da je reda veličine neka srednje obimna publikacija, znači nije previše zamorna, ali nije ni previše onako štura, tako da može da se iz nje vrlo lako oseti ta istorija pirotskog brenda i da se vide faze kroz koje on prošao, tako da je u tom smislu i afirmativna za sam brend, može da bude zanimljiva i u turističkom smislu za one koji su eto o Kačkavalju nešto čuli, a kad dođu u Pirot nemaju baš prilike da vide ili proizvodnju ili nešto slično. Postojala je lepa ideja početkom 2000-ih da se napravi muzej pirotskog Kačkavalja. Nažalost, to se nije ostvarilo, tako da i to je eto nešto što može u perspektivi da bude dobra stvar. U stvaranju knjige, sem mene, ali tako, koji se potpisujem kao autor, je učestvovala jedna malo veća ekipa ljudi i knjiga je nastala kroz projekat Udruženja istoričara koji je sufinansirala Gradska uprava Pirot. Drugi deo finansije je pokrio istorijski arhiv u Pirotu koji je suizdavač izdanja zajedno sa udruženjem i kažem u pitanju jedna uigrana ekipa ljudi koja već iza sebe ima nekoliko publikacija te vrste, tako da smo se trudili da napravimo jednu knjigu koja svakako nije konačna, znači ne bismo da tu stavimo tačku, već da to bude možda i podstrek za neku dopunu, za neka reizdanja, gde bismo možda sada motivisali ljude koji imaju neke svoje privatne kolekcije, možda fotografija, uspomena, jer iz Pirota zaista bilo puno majstora za izradu Kačkavalja, neki od njih su krstarili po čitavoj tadašnjoj domovini i to svoje znanje širili po najvećim jugoslovenskim i srpskim mlekarama, tako da sam siguran da još građe negde čeka da bude objavljeno, a ovo može da bude jedan lep podstrek da se prosto eto i neka šira javnost u ovu priču uključi i da vratimo Kačkavalj tamo gde mu je mesto i tamo gde je bio eto skoro 2 veka unazad.